Na lokalnom parlamentu opštine Arilje raspravljalo se o 12 tačaka dnevnog reda, a najviše vremena oduzeli su izveštaj i programi javnih ustanova. Jedna od tačaka dnevnog reda bila je i usvajanje mandata odbornici Vesni Stojić. Nakon toga prešlo se na izveštaje nekoliko javnih preduzeća i ono što je možda najznačajnije na današnjem zasedanju bio je predlog odluke o javnim priznanjima povodom dana opštine Arilje 28. maja 2021. godine. Mogu slobodno da pohvalim sve odbornike. Naime, naš predlog je jednoglasno usvojen od strane odbornika i zaista ponosan sam na to jer imali smo prilike da budemo svedoci, nažalost, tokom 2020. godine da su nas, da kažem, razne nedaće snašle, kao što su i nezapamćena poplava u junu 2020. a i sama epidemija COVID-om. Za ovogodišnja priznanja, kako povelje, tako i pohvale koje dodeljuje Skupština opštine Arilje, prioritet je stavljen na institucije i udruženja koja su učestvovala tokom 2020. i u 2021. u borbi protiv COVID-a i poplavama koje su nas zadesile tokom 2020. godine. Slobodno mogu da kažem da su odbornici jednoglasno usvojili ovu odluku i ponosni smo na to jer prioritet je stavljen upravo na neki kako humanitarni, tako i opšte društveni, da kažem, rad i uopšte inicijativu građana. I s jedne strane, žao mi je što je uopšte do ovakvih situacija i došlo, povoda, ali s druge strane, drago mi je da vidim da u nekim teškim uslovima ipak mi kao društvo možemo da nađemo zajednički jezik, da se usaglasimo, da se udružimo i da zajedno dođemo do cilja za opšte dobro. Pomenuta priznanja bit će dodeljena na dan opštine 28. maja, kada će biti održana i svečana sednica Skupštine opštine Arilje.